Ćao Brankice, hvala što si izdvojila vreme za razgovor sa nama u okviru projekta Give me a minute. Najpre kako si, kako provodiš vreme u izolaciji i konkretno kakva je situacija u Parizu? Ćao Majo, drago mi da te vidim. Ja sam okej, svi oko mene su okej, prijatelji, kolege, studenti, svi smo za sada okej. Situacija je kao svuda u svetu u isto vreme, sa manje više striktnim merama, kojih se za sada pridržavamo i okej, svi sad očekuju kada će da se podignu kada će karantin da prestane i tako svi to željno iščekujemo i pratimo naravno situaciju na medicinskom polju. Da, s obzirom da imaš puno posla, jer ti si neko koji predaje na 3 fakulteta čak, znači da sada verovatno vodiš online predavanja, da li imaš vremena i za dolazak u atelje i rad u tom polju? Da, naravno, uvijek za to imam vremena. Jedan deo posla je organizovan u mom stanu, koji se nalazi na 20 minuta od moga ateljeja biciklom. Tako da jedan deo tih manjih radova i dalje mogu da nastavim da radim na njima u stanu, a ove veće instalacije nastavljam u ateljeju, naravno, i to mi prije dosta da dođem s vremena na vreme. Ti si neko ko jako voli prirodu, neka daleka mistična putovanja, tvoj rad, dosadašnji, pogotovo ove mape, Beautiful Driftings koje imaš u pozadini, na neki način govore o tome, o uticaju ljudi na prirodu i na neki način, nekada su to neke apokaliptične scene koje govore o tome da ne vodimo možda puno računa o ekologiji, to je neka vrsta tvoje reakcije na jedno takvo ponašanje čoveka. Sada se nalazimo u ovoj situaciji i možemo videti da su se pojavile i neka razmišljanja u smeru da ne samo da je nas ova situacija uči time da smo vrlo osetljiva bića, da nismo sami na ovom svetu, ali postoji neki pozitivni efekti koji se već vide i koje se odnose na ekologiju, da se smanjilo znatno zagađenje, da su se u Venici pojavile neke fotografije koje svedoče tome da se voda u kanalima znatno pročistila, da su se pojavili čak i delfini. Pa koji je tvoj stav po pitanju toga? Odnosno, da li postoji, da li možeš da vidiš da posle ove ipak pandemijske situacije koja je teška za sve, će postojati ipak i neki pozitivni efekti? Da, super pitanje, super. Međutim, svi o tome premišljaju, razmišljaju ovih dana na medijima, svi ljudi koji su i pre ove epizode bili potpuno angažovani po tom ekološkom pitanju. Naravno, sada se prave paralele, međutim, ja mislim da paralela ne može baš tako lako da se sprovede, jer ovo je negde nametnuto, znači nije negde naša želja da se zaista povučemo i da uđemo u neku recesiju, koja je u stvari negde odgovor na ovo ekološko alarmantno stanje. Međutim, ova recesija je negde prouzrokovana onako brutalno i nametnuta je. Zbog toga mislim da negde organski još uvijek na individualnom nivou mislim da većina ljudi to ne shvata još uvek. Nažalost, mislim da sa te strane treba nam, sa jedne strane nam treba kao neki novi koncept, nova metodologija, novi model u stvari, neki ne novi humanistički možda model, otkud znam, koji će negde evolucijski da bude u skladu sa ovim što nam se predskazuje i što realno već živimo. Međutim, taj novi model kao da ga još uvijek ne vidimo. Ovo definitivno nije model. Mislim da će puno ljudi da razmišlja, da shvati možda neke stvari, ali čim se dignu ove barijere, ja nažalost mislim da će ovaj ekonomizam, te ekonomske strane i sa te ekonomske strane svi će nastaviti po istom modelu, jer smo tako nekako kondicionirani u stvari. Većini ljudi je nemoguće danas da shvati da možda više nikad neće moći da uđe u avion ili, na primjer, ja možda neću moći da dođem u Beograd da predstavim moje radove ili da odem na moje mistično putovanje, da vidim prirodu koju bih tako silno želela i dalje da spoznajem i da upoznajem, ali
negde u stvari ovaj prestanak brutalan, ovako na ovaj neki suspendovan moment, mislim da će ljude ipak dovesti u jednu situaciju razmišljanja, ali mislim da kao civilizacija negde, mislim da još uvijek potpuno nismo spremni i to se vidi na nekom internacionalnom nivou, vidi se po tome da smo svi u istoj situaciji, groznoj, potpuno blokiranoj u isto vreme. Znači da definitivno imamo možda tehnološka sredstva, ali negde nismo dalje procesirali šta sad, koji je to novi humanizam ili nova metoda koju bi trebali da se pridržavamo da izbegnemo ovakve blokade. Ekologija, da, ali ja mislim da ovo nije dobra metoda. Pomenula si našu izložbu, zapravo ova pandemijska situacija sa koronavirusom i nas je na neki način stopirala da tvoju planiranu izložbu koja je trebala da se desi već sada krajem aprila pomerimo, ali eto prilike i da nešto bar naznačiš šta ćemo imati kada se završi ovaj karantin i kada se cijela situacija smiri i počnemo opet da funkcionišemo normalno. Mi smo nazvali izložbu već Memory Fields, ali ti nam reci više ili bar delić toga šta ćemo imati na izložbi. Znači, Memory Fields ili polje sećanja se u stvari fokusiraju na jednu dugotrajan, u stvari to je samo jedan, možemo da kažemo, proizvod ili trenutak koji je kod mene prisutan zadnjih skoro 10-15 godina. Pre 2 godine sam se već Beogradskoj publici predstavila sa jednim delom tih radova koji u stvari pominju i dakle fokusiraju se na individualnu i kolektivnu memoriju, sećanja, šta od naše civilizacije može da opstane, šta se menja, šta ulazi u neku metamorfozu, šta naša, možemo da kažemo, kroz transmisiju u stvari memorijsku transmisiju, istorijsku, kroz transmisiju nekog nasleđa, šta ostaje, šta se odbacuje, šta postaje neka ruina, neki artefakt ili neka arheologija, sve to kroz jednu onako, sa estetske strane jednu, u stvari, konstantno mapiranje sveta ili kartografiju koja je uvek neki kao pretekst u stvari da bi postavila niz pitanja u stvari šta je danas individua, šta je kolektivno, kako svet danas opstaje, kako se menja, preklapa, rasklapa, kako se pomera i tako dalje sa nekog geološkog, istorijskog, metafizičkog stanovišta. I u stvari to što smo zamislili u Beogradu je samo u stvari neki kao produkt dugotrajnog razmišljanja koje već vodim ovde u Francuskoj i u Beogradu. Hvala ti puno, Brankice, na razgovoru. Jedva čekamo da te vidimo u Beogradu i da otvorimo tu tvoju izložbu Memory Fields. Hvala ti puno. Ja isto jedva čekam da dođem u Beograd.